mi se stvarno radujemo što smo ovde i što ćemo sutra imati tu punu dvoranu koja je nama neophodna da bi dali maksimum i više od maksimuma da bi tu utakmicu protiv Belgije probali da pobedimo, koja nam je važna, jer to nam još obezbeđuje neke šanse da se kvalifikujemo za svetsko prvenstvo. Nama igračima to veoma znači kada imamo podršku velikog broja ljudi. Pogotovo sad kada dolazimo iz utakmice u kojoj smo izgubili od reprezentacije Letonije i taj vid podrške nam veoma znači. Između nas je atmosfera dobra bez obzira na poraz, tako da verujem da ćemo biti u stanju da pružimo dobru partiju, da odigramo dobru utakmicu i da pobedimo.